Znači, zamišljene su, ne postoje, nisu stvarne pare, vidjet ćeš ih sada. I onda! To je ta ekipa, to su štupe ti. Markičari, ustaj! Ja moram sjesti, ja stari čovjek, nemam toliko energije kao Miljana. Spravam boka, ne. Svako igra za sebe. U, ovo je našto teško. To je nešto vame teško. Boka, nema za tebe. Pred vama se nalaze tri objekta koji treba se unište jednim potezom. Shvatit ćete pravo toku igre. Znači, poenta je da sad svako da izvuče po jednu šibicu. Ko izvuče najdužu šibicu? Prvi bira gdje će da stoji, odnosno šta će da uništava. Ajde, daj mi prednost. Na, taj ti upravo. Ajde, daj mi prednost. Mogu ovu, izvučem. Izvuci? Evo, Nacer, to je namešteno. Prvo je Nacer, Nacer će beri ispred kog objekta ćeš da staneš. A bilo ti možda bolje ovako, zašto kao ovo mi je jača ruka, ali... Dobro, gdje ćeš stati? Evo ovdje. Zašto tamo? Sad ti je rekla zbog. Mogu kao između ili moram ispred ovdje? Možeš ti da udržiš ovako od gore, zašto možeš udržiš sa strane? Pa zato što treba sva tri odjedno. Ne, jedno. Ne, jedno biraš, što sam objašnjavao pravila, brate. Fokusiraj se, biraš jedno ta tri. Koja ću da uništim? Da. Onda ću ovaj da uništim. Ta ćeš da uništiš, dobro. Što ti idem ja? Sad ješ ti. Ja ću ovaj. Ti ćeš taj? Da. Znači, Bokan ostaje u sredini. Sad vam donosim oružije. Vi imate zamišljene 1000 dinara. Dobro. A gde mi je? Miljana, očigledno je zamišljeno. Situacija je sljedeća. Svako ima zamišljene 1000 dinara, Miljana. Vi birate oružije. Razumeš? Koje košta? Zamišljene pare. Jel razumeš ili da prestanem govoriti zamišljene pare? Ajde da budi jednostavno izgledat ću oružje. Pohode, priđi. Šta mi ćeš taj? Oš se menjao, oš se menjao? Neću. Oš ti da se menjao, sigurno. Neću, ja sam prva birala ovo. Treba se menjao. A ja mislim da je Boka namjera da on kao zna šta je tamo, zato što je najlakše. Da je ono najteže, garanta. Da bi igra bila zanimljiva, Bokan prvi bira oružje. 350 dinara, može. 350, to ćeš ti. Čekaj, ovo redovna palica? Redovna. Ma dobro, onda može. Kuda nije neko palicu, znači Bokan je izgubio 350 dinara. Znači, imam 650. Šta ćeš, Miljana? Miljana će kobasicu 100 dinara gubi. Znači, ona je sad sa najviše love. Naci je ostalo za 250. Idemo redom, znači Naca prva. Sklanja plašt sa svog predmeta. I treba da ga uništi. Znao sam. Šanse! Epa! Znao se, ja samo znao da je volan za svijeku i da se ovako... Pa ne mogu ovo da uništim! Čekaj, nek' se... Situacija je sljedeća, oni tebi mogu da udele koji udarac više. I da kažu koliko to para košta. 50 dinara po udarcu. Ajoj, pa kako će ovo, ja se bojim. Ajde, sve stanje! Naočar želiš? Da. Ajde, nešto naočar. Jel ovo treba je drugo? Vrrrrrrr! Vrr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 
da udariš s mojom palicom. Pa to si... Ne, udaraš, imaš udarak više sa svojim oružjem. Ne može, ne može, znači pravilo s pravilo. Ne mogu ti ovim oružjem. Ne može, samo sa svojim. Ja sad da je prodam moj oružje. Ne može. Ajde, fleksuj se malo, kupio je čovjek HTZ-u. Udari se, nemoj iskrnaviti. Znači, u pravilima stoji, nemojte pojesti svoje oružje. E. Sad će mi to. Treba ti za sigurnost. Ovo nema šanse. Ajde. Sad si ja ukl Da li ima loma? Nema. Hoćeš još da probaš da pa neću. Sve snage zaletne. Pa nema šans. Onda Naco, tu steš? Ali s tim ću da ga razbijem. Ništa, znači Naco, ti si izgubila svoje pare, tvojih 200 nisi zaradila. Idemo dalje, Bokane. Da, ja idem sad. Bokan dalje. Šta je ovo? Pa podigni. Nešto podigne. Gumeno. Ja, neka tortica, šta je ovo, neki plastelin. Ovo plastelin? Ne znam ja šta. Deluje mi ko plastelin. Opa, malo se odlepio plastelin. A šta si ga zamotovao? Ajaj, Maja. Pa majke, ja možeš 6 torti od ovog margarina da napraviš. Čovječe Bože, koliko si stavio vrijednosti? Pa mogao si bar staviti vrijednost margarina, 50. Pa evo, 50 dinara. Sve snage bok ne razvali. Razbit ću blok. Može. Nice! Ja mislim da je ovo bilo uništeno. Zine splash. Katastrofa, pa mislim. E, ostran Miljana. 350. Znači imam 800 dinara. A lažeš me, pa gdje ću sa kobasicom? Samo 100 dinara. Miljana. A još jedno. Mogu još jednom. 50 dinara. 50 dinara. Koliko sam vam platila 100? Zato što, ovo je jako malita, ova ti ste mogli tvrđe nešto.
Kakav vest po put. Svaš 50 dinara. Izvoli mi. Stavi mi tu vazu. Predajem se. Predeš se? Milja se predaje. Pa uništila sam. Ajde, ti su oružje. Bokan dao mi prednost. Da. Ej, kako mi sumnjivo daje ovaj prvi. Yeah. Nice. Znam se ti si vas najmanje. Ej, ajde, Bokan, ne bire. Gdje će stati? Poslednji biraš oružje, to mora, znaš. Ju, šta je ovo? Ovo je nešto špicasto, tako da nije nešto tvrdo, ovo je nešto nabacano, a garant je lako za razbiju. Uuu, mator, ja si brzoobrazan. Ajde, ostaću for fun pri sredini. Hvala. Miljana, koja je sada, Miljana? Eci, peci, peci. Brzo ti idu u vetar. Ovdje ću. I tu će nasam, donosim oružje. Uzmi nešto najveće, da ovo ne može, jer ja mislim da znam šta je ovo. Ja mi za to ekran od kompjutera, onaj starinski. Ja ne, ja mi za to ekran. Ja, okrenu ga je naopako, jeste, ovo je postolje. Jao, zavaro me, brate, dinara za Miljana. Naopak, ovo je postolje od monitora. A zašto sad iznosi, pa zašto... Bokane, bokane, ti malan je zecu. To bude čekić, samo mi ga ostavite. Hoću da mu razbijem stari monitor. Pa svakako pobeđujete, ja imam najmanje para. Jeste čekić. Al, mater, ja si me zeznu. Lijepo. Nati, zaberi koje oružje. 100 dinara, 400. I grabe 200. On, grabe. Koliko ti je ostalo para? Ne znam. 550. Koliko ćemo prvi? 1000? Glesava, šta će ti čekić? Uzmi. Šta će čekić, nemoj da lupa. Dobre. Čekić je za 400 i Bokan ostaje ovu. Krasi budala. Pazi, monitor razbiti se ovim. Bokan prvi. Moću da trgujem ja s njima. Ne može. Ne može, ni ja nisam. Koliko ti Bokan ostao para da znam? Mislim da mu nije ništa. Bokane, nema varanja. Vrati nazad. Bokane. Pa šta ja samo ovu gumeno? Ne, ne. Ne, ovo sam ja uzas buzama. Svoji gore su udara. Skinite. I s margarinu. A šta da udarim, neće da udarim. Ajde. Probaj, probaj. Aj sve snage. Aj bar da ga oštetim onda. Aj. Gdje si ga oštio, Bokane? Boga mi nešto je vrisnulo. Mogu još jednu drac malo, meni osjeti satisfying. Date para za jednu drac. Dva dinara. Aj, još skloni se. Dva dinara. Ne, sled ležica. Sled ležica. To je to, dobro je da nije u kameru. Oštećeno je malo. Dobro, Bokane, nisi uništio. Da si uništio, dobio bi 500. 500 kinte. I Miljana je dobila balonček. Vidiš, u fullu si mogla uzeti najjeftinije i probušit balon. Još ti je rekao da će vetar oduvati. I znaš li ti scena? Neće ga probušiti. Probušti ga sad, jovac. E, hajde. 3, 4, ajmo! 4, ajmo! E, ko ti dao drugi poen? Dao to sam. Drugi zamak moramo da ti dozvole. Tako da, ćao. A pukla je? Još ti je pao dole i nisi ga uništio. E, ja sam jedan deo. Da li ćemo i dati poen? Ne. Bože, koliko je para trebala dobije? 200. E, 200 dinara. 200 dinara je ko se drugi udarac. U stvari ne, naknadio je 300 pa izgubila 100. Pa nije tako, nećemo tako sigurno. Gdje tako ćemo? Bokane, ne. Ja sam tebi dao 2 dinara. Ako ne mogu se dogovorno da nema drugi udarac. Znači njih dvoje mora zgovoriti, to je pravilno. Ja mi je dao drugi udarac za 50. Nema, nema, ne može. Zato što mi je namjerno uzelo 300 dinara. Ništa, Miljana onda ne dobije udarac. Takve su pravile igre i ostale naca zgrabljamo. Ajmo naca. A ste ovo zavezali, brate. A daj! A što ima ovu kupusu? Koliko kupus? 300 dinara? Pa nema šanse. To staje iz futoga? Iz futoga. Pa nema šanse. Pum za arnac, možeš ti to. A nema šanse. A prekini! Pižem se, ljačku bunu! Koliko je sljedeće danas? 50 dinara. Nema šanse. Mogu beton? Ne možeš. Samo mora ostati gore. Jako je teško, brate. Ne možeš. Još 50 dinara. Ne možeš. Ajde, Nata, još šanse. Ajde, još 50 dinara. Povredi. 350 dinara kukus. 300. 300, ajde. Ajde, možeš ti bliže, evo da će ti biti tako. Ne može, ovo ljudi se neće prepolo. Ja odustajem. Ti spavljiv, ne znam. Hvala ti kupu, zvali. I Bokan je pobedio. Zvonu što je, to realno. Živjela izolacija. Ajmo na panj da stavimo, uništavamo sve redom što je ostalo. E, ali ne sakciju. A može li svi da učestvujemo? Možete. Ovo, kako znam?
Nemoj bez mene. Ti ćeš dobiti kupus da kupusaš sa Čekićem. Mogu da probam. Ljubi što je tvrd. Možeš verovati? Kako je čer te monitor lud? Ništa! Kako je lud? Mogu ja, daj ja ću. Evo ti. S ovim Čekićem. Razlećete se, pazit će. Čekić? Ne, razlećete se monitor. Ja se jako plašim. Ma gasam u njemu. Pa vi ste slomili palicu. Slomila se palica. Kaka ti to palica, pogled? Kineska. Slomila se. Hoćete ti probaš palicu? Ajde. Destruction. Ajde. Sam pazi da ne zavidujem sebi ruku. E, načo si ga, udario si tu dole da se ja udarim. Nisi ga načo, to je margarin. Ajde, još jednom. Ovo se ne da cijeli. 50 dinara. E, pukla mi palicu u ruci, gledaj ovo. Kines. Vidim, pa. Izletalo ovo džubro. Pukla mi palicu u ruci. A gde je odletalo? Evo ga pao. Glavom oče. Gledaj ovo. Glavom. Iju. Stvarno ima nešto unutra? A nema, položio sam. Pa šta se to dimi? Dimi mi se računa, mora da je neki kraj, jel ti će mi dimi, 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 šta se dimi, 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 šta se dimi. A možda možda pali se. Ali eto. Aj probaj kukus grabljam. Ovo je. Moram grabljam, a? Ja mislim da Naci imala pogrešan pristup. Što udarila s ovim, da se to zabolo. Da udarila ovako, možda bi ga precocala. Ako se uvati za kraj... Nice. Da ga još jednom presečem, a? Nisam ja zeka, je. Ču još nešto razbiti. Daj onu nacinu saksiju. Ne, da, nije saksija. Nemoj, to je sakiju nostalgija iz mladih dana. Hoćeš ti saki da razbiš ovo? Vidi ovo, vidi ovaj, vidi ovaj science experiment. A, šta mi te? Evo, možeš svojim. Ajde, gađaj. A možeš ti motor srušiti? Neću, loptom sigurno, ajde. Vili sad da su glavu odbilo? Kakav divljak! Ništa? Nije mu ništa. Evo, ostalo mi već jedna šansa. A pogledaj šta je to? Gde je grablja? Pa nekad bila grablja. Kuvajte se da ne bi neko na stranu. Evo da spuknu glavu, pomerite se. Ajoj! Gledaj sad je tek pao ovaj! Evo ovako izgleda kod formule bolan, sad ga samo sastavi nazad. Ništa, sad je kod formule. I šampion ove epizode. Ljudi, šampion ove epizode je Bokan, a mi se već vidimo sutra u narednom klipu kod Stubera. Ćao. Kako si pogodio, kako si ti pobedio, stvarno nije mi jasno. Zato što sam malo para plaća kraj klipa. Obavezno čekajte najbrutalnije stvari na stuber.com/shop. Preporučujem da vidite ovaj klip, a ako ste propustili včerašnje video, kliknite ovde. Bacite sub na kanal da ne propustite klipove koji izlaze svaki dan. Okej. Okay. Slušajte ga. Da, ne.